Poslednjih par godina slušam njegova predavanja, pratim savete, ne pušem, ne pijem, hranim se zdravo, visoku debilanu sam već završio, ali sam se prošle godine preselio na selo nadomak Novog Sada. Bavim se izradom sajtova, sve završavam preko kompjutera, zaradim duplo više nego na poslu za koji sam mislio da je dobar i za koji su mi tražili završenu debilanu. Interesuje me kako da nađem menadžera za ženidbu i kako da znam da je menadžer pravi, to jest da nije ni on sam demonizovan. Veliki pozdrav. To je. Treba, prijatelj, da se družiš s pametnim ljudima. Treba da poznaš Sveto pismo. Kad budeš se poznavao Sveto pismo, moćeš da prepoznaš koji su ljudi moralni, koji nisu. Ko je dobar automehaničar? Onih koji zna, koji ima dobre rezultate, koji ima ljudi kod njega dolaze da popravljaju. Znači, raspitaš se, ko je dobar automehaničar? Evo. Ko je dobar domaćin? Ti možda vidiš ko je dobar domaćin, ima dobru ženu, vaspitanu decu i tako dalje. Ali ti ne možeš da proceniš ko je dobar domaćin, ko je dobar čovjek ako ne znaš Bibliju. Znači, moraš Bibliju da poznaš. To što imaš posao i sve to, to je lepo. I onda ćeš znati da prepoznaš ko je moralan čovjek, ko ima dobru i vaspitanu ženu, ko ima vaspitanu decu i onda se povezuješ sa pametnim ljudima. I onda ćeš preko pametnih ljudi da upoznaš pametnu devojku. Ja se sećam jedne devojke, neću da spominjem iz kog mesta, ona je mene kontaktirala i pitala Miroljube kako ja da se udam. Kako ja da se udam? Kaže, ovde oko mene sve polupanci. I onda sam ja njoj preporučio da dođe kod nekih ljudi koje sam ja znao, kojima sam ja nameštao neke poslove da rade. I rekao sam, evo, tu imaju neki ljudi koji su fini, ovako, pobožni, tu se okupljaju. Možeš da dođeš tu da radiš, da tu blizu iznajmiš stan i da tu mogu da te uključim da tu radiš. Sad, da ćeš nešto da zaradiš, to je pitanje. Ali tu možeš da iznajmiš jeftino sobu i možeš tu da radiš i da si povezana sa pametnim ljudima. Tu je moja supruga, tu je moja ćerka koja tu prođu povremeno i tako dalje. Imaćeš tu i neke žene s kojima ćeš moći da se upoznaš. I ona je tu došla i tu je radila, povezala se s pametnim ljudima i posle nekoliko meseci upoznala jednog mog prijatelja za kog se udala. Jednog finog momka. Znači, moraš da se krećeš među pametnim ljudima, prijatelj. Ne možeš samo preko interneta. Imaš Facebook stranicu, Pragmatikos, tu imaš pametne ljude, imaš Vukojicu Sandića, znači, vrhunskog čoveka. Imaš, čuo sam da je Milomir Miljanić otvorio svoju školu gusala. To su ljudi, ti odeš zbog gusala. A u stvari odeš da učiš, jer gusle nisu samo sviranje i pevanje. Gusle su nešto mnogo šire. Ne može fukara da peva s gusle. Ne može. Samo neko ko je moralan i ko ima osjećaj za moral može da peva s gusle. Nisu guslari savršeni, ali imaju osjećaj za gusle. I onda se povezuješ s pametnim ljudima. Kad se povezuješ s pametnim ljudima, onda ćeš i nešto i da naučiš i da tu među njima upoznaš i neku ozbiljnu devojku i da ti preporuče i tako dalje i tako dalje.